Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Za danas smo vam pripremili jedan zanimljiv zadatak iz stepena koji ste nam poslali. Ako je a jednako 2 plus koren iz 3 na minus 1, b 2 minus koren iz 3 na minus 1, potrebno je da izračunamo vrednost ovog izraza ovde. Dakle, za početak je potrebno da uprostimo ovo a. Dakle, a je 2 plus koren iz 3 na minus 1. Potrebno je da izgubimo ovaj minus ovde. Taj minus gubimo tako što ovo što je u zagradi postaje recipročno, odnosno to postaje 1 kroz 2 plus koren iz 3. Sljedeću stvar koju ovde imamo koja nam smeta je razlomak i smeta nam što se dole ispod razlomka nalazi koren, u ovom slučaju koren iz 3. Pa mi želimo to da skinemo tako da ćemo vršiti racionalisanje. Racionalisanje vršimo tako što i gore i dole ovaj razlomak množimo istim ovakvim, samo suprotnog znaka. Znači množimo sa 2 minus koren iz 3 gore i 2 minus koren iz 3 dole. To je dalje jednako. Jedinicu kad pomnožim sa 2 minus koren iz 3, dobije se 2 minus koren iz 3. Znači jedinicu kad množite sa bilo kojim brojem, dobije se isti taj broj. A dole imamo 2 plus koren iz 3, ja ću to pisati u zagradama, sa 2 minus koren iz 3. To je sada dalje jednako, 2 minus koren iz 3 prepišemo, a ovo dole je razlika kvadrata. Ukoliko ne prepoznate da se radi o razlici kvadrata, možete da krenete da množite svaki iz prve zagrade sa svakim iz druge zagrade i dobit će se isti rezultat. Ali s obzirom da smo ovde prepoznali da je razlika kvadrata, to će biti prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat. To je sada dalje jednako, prepišemo ovo 2 minus koren iz 3 kroz 2 na kvadrat, to je 4, minus koren iz 3 na kvadrat je 3, odnosno to će dalje biti jednako 2 minus koren iz 3 kroz 4 minus 3 je 1, pa i nema potrebe da se piše to kroz 1, nego napišemo da je samo 2 minus koren iz 3. Slično, to bi trebalo da se uradi sa B, ne bi bilo loše da pauzirate ovaj video i da probate da uradite sa B. Valja videti da kad imate 2 plus koren iz 3 na minus 1, da ćete dobiti 2 minus koren iz 3. Ako tražimo 2 minus koren iz 3 na minus 1, dobit ćemo obrnuto, dakle dobit ćemo da je to 2 plus koren iz 3. Znači, isti postupak, skidamo ovaj minus ovde, to će biti 1 kroz 2 minus koren iz 3 puta, sada racionališemo i gore i dole množimo sa 2 plus koren iz 3. To je dalje jednako, jedinicu kad pomnožimo s ovim 2 plus koren iz 3 dobije se 2 plus koren iz 3, a dole množimo 2 minus koren iz 3 sa 2 plus koren iz 3. Naravno, ovo gore i dalje prepisujemo, a dole se dobija razlika kvadrata, dakle to će biti 2 na kvadrat minus koren iz 3 na kvadrat, odnosno to je jednako 2 plus koren iz 3 kroz 4 minus 3, to je sada dalje jednako 2 plus koren iz 3 kroz 4 minus 3, to je 1, odnosno to je samo 2 plus koren iz 3. I sada kad smo to dobili, zamenjujemo naš izraz. Dakle, naš izraz koji treba da se izračuna i uprosti je a plus 1 na minus 1 plus b plus 1 na minus 1, to je dalje jednako. Dakle, umjesto ovog a pišemo ovo što smo dobili, to je 2 minus koren iz 3. Prepisujemo sad ovo plus 1, zatvaramo zagradu pa sve na minus 1, plus b, umjesto b pišemo 2 plus koren iz 3 i plus 1 pa sve to na minus 1. To je dalje jednako, ovdje imamo 2 plus 1, to je 3 i minus koren iz 3 samo prepišemo pa na minus 1, plus ovdje imamo ovu dvojku i jedinicu, to se sabira, dobije se trojka, dakle to će biti 3 plus koren iz 3 na minus 1, to je sada dalje jednako, dakle, ista meta, isto odstojanje. Trudimo se da ukinemo ovo minus 1, pa će to biti, dakle, 1 kroz 3 minus koren iz 3 plus, i ovde da se izgubi ovo minus 1, dakle, pišemo recipročno, dakle, bit će 1 kroz 3 plus koren iz 3. Sada je potrebno oba ova razlomka racionalisati. Prvo ćemo racionališemo ovaj plus, pa racionališemo ovaj drugi. Dakle, prvi razlomak prepisujemo, 1 kroz 3 minus koren iz 3. Racionališemo, množimo ga sa istim takvim samo suprotnog znaka.
plus, sad ovaj drugi prepisujemo razumak, dakle 1 kroz 3 plus koren iz 3 i množimo, racionališemo sa istim takvim samo suprotnog ovog znaka između brojeva, to je sada dalje jednako, jedinicu kada množimo sa 3 plus koren iz 3 dobije se 3 plus koren iz 3 kroz, a dole ovo množimo i pojavit će se razlika kvadrata, za početak ću ovako lepo da ih pomnožim, plus ovdje ćemo imati 3 minus koren iz 3 da se množi sa jedinicom, to zapravo samo prepišemo 3 minus koren iz 3 i opet dole dobijamo 3 plus koren iz 3 što množi 3 minus koren iz 3. To je sad dalje jednako, ostaje nam 3 plus koren iz 3, a dole ovo je razlika kvadrata, dakle bit će da je to 3 na kvadrat minus koren iz 3 na kvadrat plus ovdje imamo 3 minus koren iz 3 i isto dole razliku kvadrata, dakle to će biti 3 na kvadrat minus koren iz 3 na kvadrat, to je dalje jednako 3 plus koren iz 3 kroz 3 na kvadrat, to je 9 minus koren iz 3 na kvadrat 3 plus iz ove druge 3 minus koren iz 3 kroz 9 minus 3, odnosno to je 3 plus koren iz 3 kroz 9 minus 3 je 6 plus 3 minus koren iz 3 kroz 6, oba možemo da dovedemo na zajednički, a to je šestica i sad samo ovo prepišemo, dakle 3 plus koren iz 3 plus 3 minus koren iz 3, ponište se plus koren iz 3 minus koren iz 3 i ostane nam da je to 3 plus 3 kroz 6, odnosno to će biti jednako 6 kroz 6, skratimo šesticu i šesticu sa 6, ostaće gore 1, dole 1, dakle rešenje, odnosno vrednost ovog izraza je 1. To je sve što smo vam pripremili za ovaj video, pozdrav i sve najbolje!